dobro veče, dobrodošli u Fire Ant Republiku. Evo vaš omiljeni bend Kesa i Bombone, ponovo večeras sa vama. Aplauz. Hvala. Pesma našim dragim prijateljima. Nekad smo bili dva oka u glavi, ali nas život eto rastavi. Imate more, mi tenisere, vi pravoslavci, mi iste vere. Ljudi su ljudi, a vlast je vlast, a u Crnogorcima ne mogu da odolim, u svakom slučaju ih volim. Mnogo ih ođe, kod nas studira, onaj što glumi, jedan što svira, pa i mi dole, leti na more, tamo nas paze, tamo nas vole. I dalje mi smo sestre i braća, i za nas ostaju svađe i brige, jer članovi smo iste lige. Dobro večer. Dobro večer. Dame i gospodo, na našim redovnim sesijama večeras je gost gospodin Zoran Kesić. Dobro večer svima. Vidjeli smo uvodni song koji je bio u emisiji Fire Ant Republika i tada su bili gosti Buksovci. Jeste, Buksovci. O njima ćemo kasnije. Ja samo da kažem ovako, kada sam pokušavao da odredim čime se bavi Zoran Kesić, našao sam sledeće: televizijski voditelj, satiričar, humorista, showman. Šta ti misliš da se svega toga? Mislim, meni se najviše sviđa ovo humorista. U svoje vremeno su humorista je bilo zanimanje, pisalo u opisu radnog mjesta humorista. Da, da, da. Pošto toga više nema, kako se ti osjećaš od svih ovih zanimanja? Šta si ti? Pa sve to pomalo, ali pre svega osnova je novinar. Sve polazi, barem u mom slučaju, od novinarstva i ja sam ponosan na tu neku klasičnu novinarsku školu koju sam prošao još u doba kad Nikola Tesla nije još izmislio internet, dakle 95. 6. godine, jurenje vesti, cimanje, traženje tema, tako da od tog novinarstva ja sam u nekom trenutku osetio da me više od izveštavanja o tome šta je neko drugi uradio zanima da sam stvaram svoje priče i možda iskrivljujem stvarnost, tako da još od tih početaka bavljenja novinarstvom kreće i neka moja više karijera TV autora. Pa onda humor je i tada bio sastavni deo i mog života i moje karijere, tako da ja sam u osnovi novinar koji voli da se zafrkava, a srećna okolnost da voli i da se slika, pa sam i voditelj, a i sam satiričar. Ali sam slikar naivac u svemu tome jer nemam formalnog obrazovanja, to treba naglasiti da nemam, ja sam na dva ispita izašao u životu i oba sam pao. Da, to znam, pokušao si na režiji dva puta i dva puta si pao. Pa šta da radim, nisam. Srećno, pravio bi dosadne filmove. Pa možda bi pravio dosadne filmove, ali ja sam se, gospodine Koprivica, tada zarekao, zapamtit ćete vi mene. Ja sam bio, na moju veliku žalost, a pazite, to je najveća tragedija, kada toliko uložiš energije i volje i ambicije i onda da budeš prvi, ali ispod crte, to je velika. Pa bar da sam ispao u drugom krugu, nekom trećem, ali prvog ispod crte je stvarno bila jedna tragedija i ja sam tada rekao ispitnoj komisiji, gde je bio i prosvetni reditelj Bajić, vi ga možda znate, Darko Bajić. Poznajem čovjek iz Vizjenja, ne? Rekao sam mu, gospodine Bajiću, dobro, lažem, nisam baš. Ali mi je drago, eto, što me život odveo u drugom pravcu, pravcu televizije i novinarstva. Moram da kažem da je Zoran Kesić bio prvo novinar studija B, pa je onda se bavio, to je bio reporter, pa je onda, shodno ovoga što je sam rekao, da je počeo da izmišlja vesti, izmišljao se vesti. Priznajem. Nije baš pošteno. Emisija se zvala Dezinformator, onda je bila Fire Ant Republika, da bi došli do 24 minuta.
Zoran Kesić je dobitnik nagrade Stanislav Staša Marinković. Ona se dodjeljuje za osvajanje medijskih sloboda i ljudskih sloboda. I meni je malo neobično da se u demokratskim zemljama, govorim sad uopšte s aspekta regiona, dobija nagrada za slobodu. Pa to dosta govori o stepenu slobode u kome mi živimo kao društvo i medijskih sloboda. Nagrada između ostalog glasi za novinarsku hrabrost. I često se taj... Ostali su kukavice. To je čudno da se taj epitet hrabrost često vezuje za našu emisiju koja ne bi mogla da funkcioniše drugačije da nije takva kakva je oštra i direktna u satiričnoj, naravno, oblandi. I onda dolazimo do sumanete situacije da smo mi navodno hrabri jer na jedini mogući način pravimo emisiju. To je po meni dokaz da medijskih sloboda zapravo uopšte i nema i onda takve incidentne pojave poput naše emisije i još nekoliko autora dobijaju taj epitet hrabar. Po meni to nije hrabrost, po meni to je najnormalniji način bavljenja svojim poslom i ne želim da prihvatim epitet hrabar jer težim društvu u kome će biti normalno, očekivano i poželjno da nema jedna nego 10 takvih emisija koje kritikuju one koji odlučuju o našim sudbinama, jer moje mišljenje je da onaj ko dospe do te lepe i udobne mekane fotelje, sa tom foteljom stiče i odgovornost da bude kritikovan, pa i doslovno zajebavan. Mislim, da sad dolazimo do suštine stvari, šaliti se na nečiji račun, podsmijevati se, izvrgavati ruglu, to je nešto što je, čega se vlast najviše boji, svaka vlast. Ako ima opoziciju koja izlaze na ulice se tuku, oni znaju kako će s njima. Ako imaju ljude koji se ozbiljno bave hejtom prema vlasti i s njima znaju kako će, pa će prevagnuti onaj ko jači. Ali kad dođeš u situaciju da se nekome smiješ, onda si jači od njega. Smijeh ne možeš spriječiti, smijeh ne možeš zabraniti. I tačno postoje situacije u kojima je smijeh nepoželjan. Gde to su pitanje dogma, to je pitanje države, politike, crkve, tamo nema smijeha. Smijeh je zabranjen jer u onog momenta kad se nekome nasmiješ, jači si i superiorni si od njega. Mislim da tvoja emisija, ta 24 sata, upravo to nudi. Nudi tu jednu kolektivnu superiornost. Smijemo da se smijemo. I to je nešto što, čini mi se, je veći stepen hrabrosti. Slažem se u potpunosti sa vama. Ja mislim da smeh i sama činjenica da mi dozvoljavamo sebi, ne mi kao emisija, nego pojedinac koji dozvoljava sebi da se našali sa tim tabu temama i tabu ličnostima, skida taj neki teg ili auru nedodirljivosti sa tih tema i tih ličnosti. Smeh je ubojiti borac i meni se čini da ljudi koji, najmoćniji ljudi u našim društvima, ne govorim sad samo o Srbiji, ih to najviše pogađa zato što oni žele da narod stekne sliku o njima kao o vrhovnim božanstvima, nedodirljivim. Njihove odluke su neupitne i sama činjenica da ih ti zezaš, oni ne umeju da reaguju na to. Dakle, imaju reakciju ili da ne dozvole da potiskuju, pritiskaju, da guše takve izvore smeha, ili da prosto... Ja mislim da je to upravo jedina reakcija, da guše te izvore smeha. Oni ne mogu da pokažu da ih šala pogađa, jer bi pokazivanjem da ih šala pogađa sebe predstavili kao ranjive ljude, a za Boga ko od naših lidera želi da bude ranjiv. Tako da nama je dobra okolnost što oni se plaše da pokažu da ih naša šala pogađa, ali s druge strane mi smo večito na ivici jer nikad ne znaš kada će da mu dozlogrdi. Kada će se promijeniti programska šema. A, programska šema, malo, pa se menja. Da. Ali to kaže, razlika između nenarodnih i narodnih demokratskih režima. U nenarodnim režimima su pisce, satiričare hapsili i držali ih u zatvoru, kao Nušića, kao Domanovića, a u narodnim i demokratskim režimima piscima, a to je satiričarima i humoristima, oduzimaju hleb. Ne da im da jedu, ne da im posao. Pa, demokratski avarijan. Meni bi možda, ovaj zatvor, teško bi mi pao, ali da mi oduzmu leb, to je okej, zato što bi možda malo smršao. Što bi bilo dobro za moj fizički izgled. Zoran Kesić, pored ovih stvari o kojima pričamo i kojima ćemo se pričati, ima posebnu vezanost za Hercegnovi. I nije ni slučajno što je ovdje.
Vi se sjećate da nam je onako jako pomogao oko kampanje kada je bila Mimoza u pitanju, ali to opet proizvod jedne njegove stare ljubavi koje se zove transverzala Rosenovi. Pa jeste, to je, ja to zovem Rose moje čarobno mjesto i 7 godina za redom sam ja letovao na Rosama, što podrazumeva i noćne dolaske u Herceg Novi, hektolitra ispijenog piva na zidiću pivnice, razna stanja u ovom ovde parkiću i u fontani. Kao što su? Pa, supruga mi je u publici, pa možda da ostane za posle. Ali, da, ljubav prema pre svega, ajde, Crnoj Gori, preko mojih dragih prijatelja i Books of Knjige i Rampa Amadeusa, ali pre svega ljubav prema senzibilitetu ovog naroda, prema Novljanima, sa kojima, iz mog iskustva barem, se na prvi pogled i prvu zajebanciju, prvu šalu ukačim kao da se znam 100 godina. I to u raznim stanjima. Tako da, to je nešto u što sam se zaljubio blagovremeno kad sam prvi put došao na Rose i to je nešto što onako brižljivo čuvam i ponosan sam na svoj osjećaj Herceg Novog, Rosa, Boke Kotorske i tog crnogorskog senzibiliteta. I šta je znam, uvek se rado vraćam i poziv da se dođe u Herceg Novi se ne odbija. Da, danas već smo pričali, onda sam napomenuo i tvoju fascinaciju Banjom Igalova. To je ne Banjom Iglovom, nego kupalištem, onim blatnim Banjom Iglovom, da to spada u tvoje prva dojmove o Herceg Novom. To jeste, ali to je bilo pre ovog zaljubljivanja u Boku Kotorsku, kad sam kao klinac sa roditeljima i bratom letovao jednom u Igalu i onda sam zapamtio, kako da kažem, turistkinje starije generacije koje su se namazale lekovitim, da kažem, blatom ili šta je već, blat. I leže na suncu. I ja prosto kao mlad dečak sam osjećao kako zdravlje nekako isijava iz njih, jer one kad bi se namazale i posle sprale i ustale, pa to je devojke, više nije baba. To više nije baba, to je devojka. To je neverovatno, ja bih bio dobar promoter tog blata, ja bih rekao to i na leba možda se maže. Probajte, čak mi nutkao, probajte. Znam da sam se danas pričali... Lepa sećanja. Da, lepa sećanja na blatni novi. Namazane babe. Oh. Leto 84. namazane babe. Vratit ćemo se opet na, pored tih novskih iskustava, na ono što je tvoj osnovni posao i na što je to osnovno zanimanje, a to je pravljanje smijeha, najteža stvar na svijetu. Smijeh je kolektivna stvar. Kad plačemo, plačemo sami. A smijemo se uvijek u kolektivu. I šta je to što može da nagna ljude da se kolektivno smiju, da budu kolektivno jači od problema? Smeh je... Postoji zanatski štos. Kako? Postoji neki zanatski štos, kako da to... Pa postoji, ja mislim, pa to su stereotipi. Postoje stereotipi i standardi u humoru. Muško-ženske teme, tabu teme, crkva, lepo je šaliti se o crkvi i to dobro pali. Zapravo, ono što ste vi pomenuli, sve te institucije, tabu teme i tabu ličnosti koje žele da zadrže auru ozbiljnosti, sprdati se sa njima, automatski proizvodi u slušalcu jedan lep efekat. Pa evo, može se. A to je istovremeno i efekat, pa kao, da li se može? I onda čoveku malo i plaši se i uzbudljivo mu je da sluša to. Iz mog iskustva, satira i humor su zgodna prečica do pažnje publike. Jer preće onaj ko je gledao našu emisiju u nedelju uveče prepričati šta je sad Kesić rekao o ovom kolegi na poslu, nego će prepričavati neki pametan analitički tekst koji je pročitao u novinama. Tako da mi svesno plivamo na tom talasu satire i u oblandi smeha govorimo zapravo istinu. Ja mislim da je to u stvari prava definicija onoga čime se moja ekipa iz 24 minuta i ja bavimo, govorimo istinu kroz zajebanciju. Da, najteža stvar je najplemenitija stvar, osloboditi. Nego u antičkoj Grčkoj su smatrali da je humor tečnost koja prolazi kroz organizam i onog momenta kad ne prolazi kroz organizam, vi ste bolesni. Da. Vi ste onda u neki način ljekari. Ako je to istina, ja mislim da je našim političarima odavno iscurilo to. Samo ne znam kroz koju rupu.
A to je zanimljivo, 24 sata, pa i Farland Republika... Minuta, 24 minuta. 24 minuta, vrlo česta greška. Nešto drugo, da. Ovaj, je jedan, ajde, medijski specifikum koji funkcioniše u našoj bratskoj republici, državi. A je činjenica da takvih emisija ima malo u regionu. Je li to pitanje demokratskih kapaciteta? Recimo, u Crnoj Gori ne postoje ništa slično. U Crnoj Gori postoje buksovci, koji su briljantno duhoviti, ali imaju jednu drugu vrstu humora. Nemaju taj akcenat na vlast. A da li ima nešto slično u regionu ili da li to govori o demokratskim kapacitetima koje ja lično sumnjam u zemlji u kojoj ti praviš pa, ja nisam siguran šta je odgovor na to pitanje. Kad je reč o buksovcima, ja mislim da njih i ne zanima preterano aktuelna situacija, da je njihov humor više ne može se definisati. Oni su prosto vanzemaljci. I vrlo je čudno biti u njihovom društvu, pogotovo kad su sva četvorica tu, jer to ne zna se s koje strane bije. To je erupcija ludila i to ne treba i nemoguće svrstavati u bilo šta. I otuda mi je jasno zašto se oni ne vezuju za aktuelnost politiku, jer suviše su široki za to. Mentalitet je na apsurdu. Ali zašto ih nema u regionu? Ima emisija u Hrvatskoj, to su kolege sa portala News Bar. To je kao Newsnet srpski, dakle, izmišljene satirične vesti i oni imaju sličnu emisiju našoj. Bili su na RTL-u, sad su na HRT-u, ali moram sa zadovoljstvom da primetim da reakcije publike nisu tako dobre kao na naših 24 minuta. Pa, oni koji su gledali News Bar kažu da smo mi bolji. A šta su tvoji neki uzori u upravljanju smješno? Uzori još iz detinjstva koji su me možda i formirali, ne mene kao ličnost, moji osjećaj za smešnost su literatura Danila Harmsa, to je jedan čika Rus koji je umro prilično mlad, koji je pisao priče za decu i kratke apsurdne pričice. Najpoznatiji je njegov serijal Slučajevi. Zatim američki komičar Andy Kaufman se zove, koji je, eto, isto umro mlad, ja sam ih sve nadživeo već, hvala Bogu, koji je bio zapravo stand-up komičar i konceptualni humorista, bogom dan, koji je voleo da zbunjuje publiku. Njegov smisao za humor se sastojao da zbuni publiku i napravi neprijatnu situaciju na koju on pliva savršeno i uživa, što je publici neprijatnije njemu. Tako da, između te dve krajnosti nekih budalaština i apsurda Danila Harmsa, proizvodnje neprijatne situacije Andija Kaufmana i naravno glavnih Monty Pythonovaca, ja sam formirao svoj smisao za humor, a kasnije naravno i što je direktan uzor za emisiju su emisije Johna Stewarta i Stephena Colbera, američkih kolega koji se bave političkom satirom i to je tamo tradicija godinama. I eto, zanimljivo je da u današnjim tim emisijama koje vode njihovi naslednici John Oliver i još neki, se podrazumeva da oni mogu da budu mnogo i oštriji od nas i da nikom ne pada na pamet da li će Barack Obama da ukine tu emisiju. Podrazumeva se da oni mogu da pomeraju granice oštrine svojih komentara. Ja ne znam da li ćemo mi ikada u našem ovom regionu biti u situaciji da se uopšte ne postavlja pitanje hoće li biti sledeće epizode, hoće li biti sledeće sezone. A postavljalo se to? Ma i te kako se postavljalo. Kad je bilo najincidentalnije? Kad si bio na ivici žileta, ono da nećeš dobiti hleba za sledeći mjesec? Pa bila je jedna emisija pre godinu dana koju smo supruga i ja lepo uspavavši dete namestili se da gledamo i umjesto premijerne emisije ugledali emisiju od prošle nedelje, repriznu. A ta epizoda koju smo trebali da gledamo je bila posvećena jednoj državnoj hajki na zaštitnika građana Sašu Jankovića. Taj Saša Janković je jedan, po mom mišljenju, samo ću malo da napravim digresiju, pošten, častan čovek, koji je strukturama vlasti zasmetao, jer su očigledno videli da bi u perspektivi mogao da predstavlja problem režimu, kao nekompromitovan čovek, i odlučeno je da se on blagovremeno, izvinite, zagovna. U zagovnavanju funkcioniše sistem Informer, Pink, Željko Mitrović, ministri pravde, ministri, svi sem premijera koji je, kao Pontije Pilat, pere ruke. E, ta emisija je bila posvećena razotkrivanju tog sistema zagovnavanja i ta emisija nije emitovana. Bez objašnjenja, bez ikakvog telopa, tehnička greška, voda u koaksijalnom kablu, terorizam, Al-Qaida, nema. Dakle, ide repriza.
I tek sutradan smo mi uspeli da saznamo od naše matične kuće B92 da zapravo emisija nije bila predata na vreme. I zato nije išla, ali je išla sutradan u još boljem repriznom terminu, u 9 uveče, onako kako smo je napravili. Šta se zapravo desilo i šta je prava istina, nikada nismo saznali. Eto, to je bila jedna vrlo čudna situacija. Na tu temu skidanja emisija, to čini mi se da imamo jedan indikativan insert, odnosi se na relaciju takođe skinute emisije Olje Bećković, s kojom si se ti malo poigrao. Mislim, imamo li taj insert? Dobroveče, Olja, ja bih želeo da... Večer ćemo da probamo nešto, da probamo da napravimo nešto drugačije. Lepo, ali kako, u kom smislu drugačije? Ovako noć. Ajmo mi on. Veče. Dobroveče, Zorane. Izvadite. Pa, kako ti se sviđa ovo drugačije? Ovako noć. Lako noć. Olja Bećković je platila ceh. Olja Bećković nije zapravo pristala na ponudu televizije B92 da svoju emisiju premesti na info kanal, jer je tu ovaj ponudu smatrala uvredljivom. I legitimno je njeno pravo da svoju emisiju koja traje 25 godina i u kojoj ne treba trošiti reči o njenom značaju da ne pristane na takvu ponudu. I mi smo kao ekipa skupljali su se ljudi koji su se bunili protiv te odluke ispred zgrade B92 i bio jedan slučaj da smo moja ekipa i ja došli na jedan od tih protesta ispred televizije B92 u nedelju, sat vremena pre nego što će na istoj televiziji krenuti naša emisija. Tako da ja mislim da je velika šteta uopšte po medije u Srbiji što nema više Utiska nedelje, jer da ima nekoliko takvih emisija, pa kao eto, nije šteta, ali ta rupa nije popunjena. Da, o tome smo malo prije pričali, mnogo je lakše skloniti nekoga i rešiti ga se ukoliko on mrtav ozbiljan, kao što je Olja to radila jako ozbiljno, pa na moment i rigidno i opasno, od onih koji se šale. Strašno je teško ukinuti šalu, ne možeš zabraniti smijeh, nemaš argumentaciju za to. A to me zanima, da li si u tome imao ikad direktne kontakte sa predstavnicima establishmenta da te uhvate zovu i kaže nemoj više to da pričaš? Ne, nikada nisam imao kontakata i nikada ih nisam ni video, niti se družim sa njima, što mi je negde i drago, a niti ikakvih poziva sam imao telefonskih, niti direktnih, niti indirektnih. Jedino što sam imao, to su, kako da kažem, pozivi afirmativni sa simpatijom koju su mi rekli da gledaju emisiju. Zvao je jednom šef diplomatije srpski, gospodin Ivica Dačić, telefonom i ja sam ga pustio na speakerfon da čuje i moja supruga Dačića. On je rekao, kaže, jel volite vi, gospodine Kesiću, da idete u kafanu? Ja kažem, pa volim, koji svi. I kaže, kad vi mene zezate u emisiji, ja bi jednom prilikom, ako želite, vas u kafani da nateram vi da pevate. Ja nisam posle se čuo sa Dačićem, nisam išao da pevam, verovatno, Miljacku. Pretpostavljam, pošto je on one hit wonder, da bi to morao da... Jer trebala bi, znate, čuda da se dese da me nešto sa Dačićem u kafanu odnese, hvala. Nisam pevao. I zvao je, znate ko, zvao je, u stvari, pre Dačića se je zvao Rasim Ljajić. Rasim Ljajić je zvao na slavu. Nije na slavu. Nije na slavu, zato što... Zvao je da čestita, kaže, smešno mu je bilo, imali smo neki skeč sa članom njegove stranke, Ivanom Bauerom, bivšim voditeljem, koji je delio ženama neke pomorandže kao simbol borbe protiv nasilja nad ženama. I onda je toliko bilo smešno, kaže, Zorane, toliko sam se... Ma ja nisam ni znao da je taj Ivan delio pomorandže, komu to reče? Svaka vam čast. Ja rekao, Rasime, samo nas obavestite kad imate slične akcije, obradit ćemo. I eto, to su za sad. Ali dobro, to govori o nekoj komunikaciji neposrednoj, da nisu baš tako nedodirljivi, da nisu baš tako rigidni. Ja mislim... Doduše samo sa dvojica, Dačić i Rasim. Znate što ja mislim, da su ti pozivi i možda neki drugi, koje su druge kolege zvali, da samim činom, kada se ti čuješ sa nekim, pa onda možda se i vidiš, pa komuniciraš, nekako... ti postoješ blizak sa tim čovekom i možda oštrica tvoje kritike prestaje da bude tako oštra. Ja
nemam potrebu da se družim, viđam sa njima i to je srećna okolnost jer onda su mi podjednako svi stranci i imam legitimitet podjednako po zasluzi svakog da sa svojom ekipom kritikujem. Tako da ako bih ušao u prijateljske odnose ili kafanske odnose sa bilo kim, plašim se da bi mi bilo žao sutra da ga nešto mnogo u emisiji. A postoji isto jedan mala detalj, a to je da si ti koautor ili autor knjige Prava istorija sveta ili sveta. Newsnet. Newsnet, da. Pa ja sam žrtva te knjige u stvari. Ja sam žrtva te knjige jer ljudi povezuju mene s tom knjigom zato što ja pravim emisiju, pišem scenariju sa tim njuzovcima, znate, njih ima četvorica, petorica. Mnogo kreativni, divni ljudi, ali lenštine oni su. I oni su tu knjigu Prava istorija sveta završavali mesecima i to nekako se potrefilo isključivo u terminu kad pišemo scenariju za našu emisiju. I to se odužilo. I pisanje za našu emisiju je trpelo zbog njihove knjige. I oni najbolje znaju koliko sam se nervirao dok ne završe tu njihovu knjigu. I moj slogan za tu knjigu, shodno moj patnji, bio je, ja se izvinjavam, jebala vas knjiga. I ja to na tribinama govorim, bez uvijanja. Inače, knjiga je vrlo kreativna, duhovita, obrađuje od biblijskih vremena do, recimo, Drugog svjetskog rata istoriju kroz viđenje njuzovsko. Kao da su tabloidi postojali u vreme Tutankamona. Aha, i kako bi to onda izgledalo? Pa kaže, recimo, žuta štampa javlja majka Osam Jugovića ponovo trudna. Recimo. Da, ili počela izgradnja Atlantide na vodi. Ili... Dobro, to traje još. Molim? To traje, da, pa to je tek B1 faza je sad. Atlantidina. I tako, vrlo zabavno štivo. A knjiga koja je u stalnom dopisivanju, očigledno, ili knjiga koja je jedan put za uvijek napisana? Za uvijek napisana, jer oni kažu da je to sad, sama činjenica je to prava istorija sveta, ne ostavlja prostor za dalje pisanje nekih istorija, jer šta će drugih istorija kad već ima prava istorija, tako da oni su je napravili u formatu zgodnom da stane u školsku torbu kao udžbenik i preporučuje čak i deci. Obavezno školsku lektiru, da. Ne vređa nacionalno osjećanje. Jer znate kako, obično se kaže istoriju pišu pobednici, a ovu istoriju su napisali njuzovci. Ti ih smatraš dobitnicima ili gubitnicima? Ja ih smatram dobitnicima, zato što oni rade jedan lep posao i ne cimaju se mnogo, ne ustaju rano ujutru, malo urade, a dosta slave dobijaju. I previše. Morat ću malo da im zavrnem slavinu. Mnogo su se osilili. Sad su i oni zvezda, slikaju se za bazar. Sve tu piši. Zna se ko treba bude zvezda. A ti si frontman. Normalno. A da li je tebi bilo... humor mora da bude nekorektan. Ne postoji korektan humor. Šta to znači? Ako nekoga maziš, pa da to bude smiješno. Ne može. On je politički nekorektan i nekorektan po svim mogućim aspektima, a da bi se čovjek smijao. A ovo je vrijeme bez viceva. Vicevi su nestali, to svi primećujemo. Znači da jednostavno se nešto dešava, da ta ljekovita voda u organizmu očigledno ne funkcioniše. Ali sa aspekta tog potrage za smiješnim i za nekorektnim, da li je tebi privatno u jednom momentu bilo neprijatno, a da se napravio neki gaf? Da si rekao, sad sam pretjerao. Pa jeste više puta, ali ne u emisiji, čini mi se, zato što te neprimerene šale dešavaju se u fazi pisanja scenarija i onda mi sami imamo taj neki naš kvorum, to neko sito i rešeto, šta je za... Autocenzuru imate? Pa imamo, pa mislim, ako je autocenzura naša procena šta je za našu zafrkanciju u redakciji ili u kafani, a šta je za televiziju, onda to jeste autocenzura, ali ja mislim da je to više neki osjećaj koji se stiče pre svega kućnim vaspitanjem, šta je pristojno, šta nije, novinarska etika, osjećaj za pristojnost. Ja sam vrlo ponosan na tu našu meru da čini mi se do sada ne prelazimo previše granicu dobrog ukusa. Naravno, potkrade se i neka psovkica i nešto malo... Psovka je stvar kolokvijalnosti, to nije... Da, ali čak i preterano izbjegavam i da ih koristim, jer trudim se da i bez psovke mi kažemo ono što ljudi zaslužuju koji, da. Dobro, iz tog arsenala sklonjenog, je li ima nešto što može sad iz ove vizure da ne bude tako strašno? Pa ima. Recimo, ja često volim da kažem da je publika, naša publika jako, jako razmažena, znate. Oni, kako se kaže, naš narod, daš im prst, hoće celu ruku. Onda im daš ruku, hoće i nogu. Onda uskoro ostaneš bez svih udova, ko onaj koji zove Nik Vujčić.
Izvinite. To je neprimerena, recimo, šala. Zato što Nik Vujičić je invalid, on je rođen tako. I nije smešno da ja kažem, daš mu prst, oći, pa nije on imao ruke i noge, pa je ostao bez njih, jer je on i tako rođen. Da, spada. Ali vidite da je smešno. Ali da nije i taj Nik Vujičić da, takav koji se šali kao motivacijeni govornik na svoj račun i on im patrkom pali cigaru ili šta već radi, igra fudbal. Dobro, ne igra fudbal, baš. Onaj, ne bi se ni ja šalio, ali samom činjenicom da se mi izezamo na račun i invalida i ovakvih i onakvih, mi skidamo tabu temu sa, jer nije prijatno videti invalida, nije prijatno videti gladnu decu, nije prijatno videti ugrožene ljude, pa dajte makar šalom da skrenemo pažnju na njih. Tako da ja se ne stidim što sam napravio šalu za Nika Vujičića i ako ga ikad budem upoznao, ja ću mu tu reći šalu. Ne, na kraju krajeva pravite one finger, no jednaki hand. Nami. Soon without limbs. And then you, Nik Vujičić. A Nik Vujičić me gleda. Ne, samim tim im pravi... Jer šta može se, on samo može da gleda, nije. Ali vidite, ali to se razvija. E, ovo je sad primer, ovako izgleda u našoj redakciji. Znači, mi se uvatimo oko jedne šale i razvijamo je, to je takmičenje ko će sad, Nik Vujičić, i satima gubimo vreme, i, znajući da neće ući u scenariju, mi se takmičenjem ko će grđu šalu reći o invalidu. I gubimo vreme na to. I to su šale od kojih nikad neće biti napravljena emisija, nažalost. Pa neka, samim tim se eliminiše diskriminacija. Kao što se zafrkavate na račun Vučića, tako se zafrkavaju živi. A da, ali Vučić nije invalid. U toliko ih dovodite na istu ravan. Naravno da ta granica korektnosti se, kad su šale u pitanju, stalno pomjera i stalno ste, pogotovo kad pretpostavljam je su u pitanju nacionalna pitanja. I videli smo i u ovom uvodnom spotu to malo poigravanje na račun crnogorsko-srbijanskih odnosa, pa, dobro, su konstanta, ali plemenito i dobro, kažete da još uvek, kako je Žibica Jusić? U svakom slučaju te volim. Da. U svakom slučaju te volim. Da, ima ih puno kod nas u Beogradu, ima ovaj što svira, ovaj što studira i tako. Ali to su neki stereotipi, ali ja mislim, se nadam da se osjeća ne neka zajedljivost ili zlonamenost, nego ljubav u toj našoj pesmici i u mom stavu i prema Crnogorcima. Prvo, pre svega prema Crnogorcima smo najbliže nekako. Ali ja volim sve, bukvalno, narode. Ja ne pravim zaista razliku i to nije fraza. Da li je sa Islandan, da li je Mađar, da li je Bugarin. Dakle, zaista samo mi je bitno da nije Hrvat. Ovo je jedan oprezan aplauz. Sada ono... Spreman si na konsekvence za ovo? Ne, spreman sam, naravno. Ako ima Hrvata u publici, da napuste sada. A dobro, znamo da je Beograd bio pod ekspanzijom Crne Gore nekih 70-ih, 80-ih, 60-ih poratnih, a da sad postoje druge invazije Beograda, prekodrinske, koje malo potiskuju taj crnogorski moment. Imate li redakcijski stav prema... Ja sam u fazonu, vratite nam Crnogorce, sve im je oprošteno. Da. U tim nekim pravljenjima gegova, što se va, angažmana, niste samo vezan za B92. I meni je zaista bio onako presedan i šok kad sam gledao tvoje gostovanje na RTS-u. RTS je establishmentska televizija i u gostovanju to je kod Rade, naše inače Rade, drugarice, da. Koleginice koja je s nama zajedno i radila na propagiranju Mimoze. I kad smo rekli da si ti jedan promoter, ona se bila jako oduševila. A kad je trajao taj ne spot, nego prilog, antologijski već prilog, mislim da on već ušao u antologiju televizijske satire, činilo mi se na momente da je nije sve jedno. Pa ja ne znam, nismo posle razgovarali, čuli smo se naravno, ali nisam siguran da li nije bila sve jedno. Čudilo bi me da je bila zbunjena, jer ja sam njoj blagovremeno pre snimanja poslao moj recept, znate.
Ona me je zvala u tu prednovogodišnju emisiju i čak, evo, ovo nisam nikom rekao, zna moja supruga, ja sam par puta odbio da gostujem u emisiji na RTS-u, zato što sam bio jako, to je period u kome smo mi ostali bez emisije, dakle, mi smo u novembru završili 24 minuta i B92 nije sa nama potpisala ugovor da snijemo u decembru i novogodišnju emisiju i ja kad ostane bez emisije, ja sam, evo, zna moja žena to, bolje, ne diraj me, nisam ni za šta. I rekao sam, Rado, ne mogu da širim tamo depresiju, nisam srećan, bolje da ne dolazim. I ona je bila uporna i kaže, ajde, hoću da dođem, šta treba da radim? Rekla je, treba da kuvaš. Imam segment gde kuvaju. Ali to je prednovogodišnja emisija i bit će ona zabavna, pa nešto smešno, ako možeš neku klin čorbu da napraviš neku tvoju nešto. I ja sedem, napišem recept, pošaljem joj i kažem, Rado, ako je neki sastojak višak, reci mi, zamenit ćemo, nije problem, izbacit ćemo. Ona je rekla, ne, samo ti kuvaj kako misliš da treba i eto, tako i bi. Dobro, to je očigledno hrabrost, prvo novinarska kolegijalnost, a s druge strane hrabrost i ono novinarsko poštenje što je Rada kao domaćin tu klin čorbu skuvala s tobom. Ja ne znam, za one koji nisu videli, to možemo sad da vidimo kako izgleda taj antologijsko kuvanje klin čorbe na RTS-u. Uvek lepo vidjeti dobar recept. Da. Ima tu domaćica. Sada ćemo praviti nešto vrlo jednostavno i ukusno, to je naravno klin čorba. Dobro. Klin čorba, ja mislim da svi naši gledaoci svakako znaju kako se pravi klin čorba, prosto živimo u Srbiji, tako da smo lepo izučili drevnu džedajsku veštinu, Star Wars je jako popularan, kako ni od čega napraviti nešto, jel? Ili ti što bi političari rekli, smuti pa prospi. Osnovni sastojak klin čorbe, šta je? Pa klin, valjda. Klin. Ukoliko već niste, pre početka kuvanja, obavezno ga nabijte u zdrav mozak, jer što biste čekali da vlada to uradi za vas, uradite to sami. U lonac ulijte vodu. Tako. Dobro. A u vodu ubacite nekoliko listova peršuna. Već u ovoj fazi, nazovimo recimo A1 faza kuvanja čorbe, ova šerpa može biti izložena u obnovljenoj zgradi Geozavoda kao maketa budućeg veličanstvenog peršuna na vodi. Dobro. Čorba bin Zajed. Kad smo već kod toga, ubacite slobodno i jednu poveću žutu patku. Odvratnog je plastičnog ukusa, veruj mi, probao sam. Dobro. Ali uvek je lepo zezati Sinišu Malog. Alo, dobro. Dobro, ovde stajemo, to je za početak sasvim dovoljno. Kesiću, dokle smo stigli? Stigli smo, evo, dakle, posljednje je bilo da smo ubacili patku u džakuzi i ona će uskoro i prestati da uskoro maše krilima. Dobro. Dakle, sada mi bi trebalo da ubacimo ovo sitno seckano biračko telo, koje prvo, naravno, treba lepo istući agresivnim, jakim državnim udarima. Dobro. Ajde, ubacit ću ga celog. Ajde, dalje. To ubacit ću. Naravno, i ubacujemo biračko telo u nadi, nek se krčka, u nadi da će biti bolje. Mislim, bolje čorbe. Ubacujemo zatim ovaj lukac, koji, kao što znamo, mnogima izbiri. A pošto ovo kuvamo na RTS-u, red je da, da li sad ovo, zbog dobrih starih vremena, o fasadu lonca razbijemo i jedno jaje. To je retro, to je ono, volim 90. fazon, to mladi vole, to je sve okej. Od egzotičnih začina preporučujem, evo ga, malo jedan prstohvat ovog vulinskog ludog praha. Ovo ti inače rado čorba za jednu osobu, ali slobodno mogu sva trojica vulina da je konzumiraju. Boga mi, Keziću, pojašćeš je sam. Zatim imamo ovu Gašićevu takozvanu batinu kleku. To novinarke znaju šta je u Srbiji, nažalost. Slobodno možete umjesto bibera da ubacite malo ministarskog džibera. Ovo je vrlo bitan začin za klin čorbu. Evo, pokazat ću gledalcima radio televizije Srbije. To je premijerski znoj, u narodu poznat kao srpske suze. Keziću, pažljivo, evo, ja molim... Jeste siguran da je ovo ta čorba? Rado, ja ovo prvi put radim u modernoj istoriji Srbije. Dobro, da će biti to i posljednji. Ja se kako stvari stoje. Posljednji, dakle, malo premijerske suze. Kad sve ovo lepo provri sa sve lukcem, otvoriti kuhinska poglavlja, provjeriti da li je slučajno negde ostalo srce Srbije. Ako ga imamo, ubaciti i to. Ako ga de facto i de jure više nemamo, nema veze. Bitno da se kuva, nećemo sada plačemo, jel tako? Na tihoj vatri ti se ovo kuva. Dobro. Oko 24 minuta. 24 minuta. Kad se iznenada završi, čorbu pustiti malo da odleži jedno, 3-4 mjeseca, pa tamo negde na proleće, Bože zdravlje, u martu. Ako još bude jestiva,
poslužiti u udarnom večernjem terminu. A ako se ubajati, a uvek će se naći nešto za jelo, je li tako Srbijo? A da, klin, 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 zaboravi, klin. Nek ostane u zdrav mozak, dame i gospodo, lakše ćete svariti sve što vam se servira. Prijatno. Radina čorba! Zoran Kesić, kuvar! Skoro da zavidim RTS-u na ovakvoj... Moram da primijetim da ovakve vrste načina razmišljanja i ovakve vrste satire, ovakve vrste angažmana mi ovdje nemamo. A ne zbog toga hrabrost, nego jednostavno niko se ne bavi tim. A negde u mentalitetu, načinu mišljenja, ovdje duhovit narod. Ali ovakve vrste angažmana i ovakve vrste bezobrazno, ne bezobrazno. Jako bezobrazno. Nismo mi toliko vaspitani, ali očigledno da ovakvu vrstu ubojite oštrice ovdje ne postoji. Ali mi se iz ovoga svega se najviše dopao taj light motiv klina u glavi. I mislim da je to ono poetički zajednički imenitelj mnogo širi nego što je u ovoj emisiji. Da li ti stvarno smatraš da smo mi narodi ili narod ili narodi koji ima dobar klin u glavi? Ma, ja mislim da smo mi konstantno i sistematski zatupljeni i to zatupljivanje se sprovodi već godinama. Ja pre svega mislim na medijsko zatupljivanje, taj medijski klin koji nam se tuca i tuca u glavu. Pa ja imam jednu teoriju da je za vreme režima Slobodana Miloševića taj klin u glavi bila turbo folk muzika i cela ta estetika koja je bila zapravo neki bensedin ljudima, održavao ih je nekako, ne znam, u nekom transu. E, danas su to reality programi. Ja nisam siguran da li je to smišljeno, da li suviše bi bilo teorija zavere da to sad neki mastermind možda i ne smišlja, ali meni se čini da je taj klin ovog našeg tamo u Srbiji režima, da su ti reality programi i to reality klin zatupljivanje naroda. I ne samo reality programi, već i činjenica da i naizgled ugledni mediji svakodnevno izveštavaju o onome šta se desilo u reality programima. Vi imate situaciju da Blitz, recimo, na portal Blitza kao glavnu vest stavi skandalozno gde živimo, šta je budućnost srpske omladine, uzimaju autogram od kriminalca Kristijana. Kada scrollujete ispod malo, imate dve, tri vesti šta je Kristijan pričao u reality programu sa ovom, s kim se s ovom. Dakle, oni izveštavaju o dogodovštinama polusveta, a onda se krste, ju Bože, šta će naša omladina? E, takvo licemerje je u stvari simbol tog medijskog zatucavanja i ja mislim da dok urednici medija i glavni urednici idu liniju manjeg otpora, šta ja da radim kad to narod traži, tako će nam i biti. Dok jednom neko ne preseče i kaže ne dam narodu ono što narod misli da hoće, to zatucavanje će se sistematski sprovoditi. Da, ali nije to licenca... Nije to licenca specifika Srbije. Nije, naravno. Farma je najgledanija emisija u Crnoj Gori. Farma i Parovi. Ima uvek od gorega, ima i gore. Da, ima, da. Tu veliki brat ispade kao akademsko... U to intelektualna emisija, da. Kontemplativna emisija. A znate što je zanimljivo sa ti... A je veliki brat. Dakle, veliki brat je išao na B92 i to je bila emisija rekordno male gledanosti. Niko živi nije gledao veliki brat i to je ogroman gubitak televizijskih resursa i novca i minutaže i svega. Dakle, fijasko. Zašto veliki brat nije bio gledan? Zato što on čak nema ni ono zbog čega narod gleda sadašnju Farmu, Parove i ostale nebuloze. Nije toliko agresivan, nije toliko pornografski. Dakle, on je zastareo, on je pase. Narod traži krv, narod traži spermu, narod traži seks, narod traži gadost. Ti, ako ne možeš to da ispoštuješ u reality programu, ti si ćao. Dakle, ili imaš reality program koji ima snaf, koji ima smrt uživo, ili ga nemaš. Veliki brat i ostale takvi pokušaj i zastarelih reality programa, to izbacite slobodno. Dakle, ili što agresivnije, što će doneti veliku gledanost, nažalost, ali će doneti, ili ga nemaš. A kako objasniti onda taj podatak da jedna sofisticiranija televizija kao što je B92, neko koji je izašao iz post-Miloševićevskog režima kao televizija koja je imala taj i dobro profiliran program i sofisticiran i kultivisan, je isto pribjegla u jednom momentu u reality. Mora se,
mora da se zaradi. B92 je među vremenu postala televizija privatnog vlasnika, gospodina Kirijakova, vlasnika Antena Grupe, koji ima sva i pravna i moralna prava da uređuje program svoje dve televizije, koji ima na svoj način. Tako da, svidelo se to nekom ili ne, privatni vlasnik privatne firme, privatne pekare ima prava da prodaje pecivo kako hoće. Tako da, mislim, pa vidite, pekara je zanimljiva. On, recimo, može da pravi kifle sa cijanidom, ali to možda rade privatni vlasnici nekih televizija. U smislu reality programa i ostalih programskih gadosti. Tako da mi ne treba mnogo da kukamo za tom nekom 92-kom i tim nekim slobodnim drugim medijima, Studio B u jednom trenutku, zato što prosto moramo da prihvatimo tu tržišnu sad ekonomiju, mi radimo za privatnika i da u tim datim okolnostima gledamo šta možemo bukvalno da učarimo. To više nije izraz, čini mi se, da uradimo, nego da učarimo i da provučemo malo svoje istine i svog smisla. Da, ali Studio B je sve vremeno bio, da ne pričamo u drugim sredinama, ono, svetionik slobode, a sad se pretvorio u jednu okorelu establishmentsku televiziju. Ma, ima, pa kao što ste rekli, za reality programa ima zlo i veće zlo, još veće i manje zlo. To što Studio B sada radi nije novina. Studio B uvijek bio pod gradskom kapom i zavisio od onoga koje je na gradskoj vlasti, u gradskoj vlasti. Jedno vreme to bio Srpski pokret obnove, ne znam koliko se sećaju ljudi, tako da je tad Studio B nazivan Vukovizija. Jer su sve vesti počinjale Vuk Drašković, članovi Srpskog pokreta obnove i tako dalje. Ali čini mi se da nikad nije bilo ovoliko brutalno i ovoliko očigledno kao sada. Uvlačenje, doslovno šlihtanje. Tako da meni je čudna i ta vlast koja to dozvoljava. Ja da sam vlast, ja bi Studio B ili tim šlihtarošima drugim rekao: ljudi, ok, znam da nas volite, ali samo malo spustite loptu. Kontraproduktivno je. Da, ovdje imate obratnu situaciju, ovdje je većina pisanih medija i opoziciona. Većina. Pa, u kvantitetu. A nemate emisije vašeg tipa. Tvog tipa. Pa, očigledno se ta oštrica troši na u većini pisanih medija koji su opozicija. Pa dobro, činjenica je da imamo u Srbiji i NIN i Vreme i Nedeljnik, ali ima od medija, čini mi se da Radio Televizija Vojvodine još uvijek prilično, kako da kažem, objektivna i nezavisna. Ima televizija N1, to su neki izvori kritičke, slobodne, ne bih rekao opozicione, mislim. N1 je Cina televizija. Cina, da, direktno Cija, Snajka Cija. Ali činjenica je da nema dovoljno emisija koje bi na kritički način, pa možda i satiričan način, tretirale aktualnu situaciju. I žao mi je što je tako. Jer iz konkurencije mi bi vjerojatno bili kvalitetniji. Šta ja znam? Ja pokušavam svoje vreme da dođemo do razloga zbog čega ovdje toga nema. U Crnoj Gori? Da, što nema Kesica kao ono frontmena toga, ili je to pitanje proizvoda medijske svijeste? Stevane, bit će ga kad me najure odande. Aha, da, da. Crna Gora je bio prvi koji traži egzit. Sigurna kuća, u sigurnu kuću. Crna Gora je često egzit. A, šta kažete? Klonirat će? Može, hoćete od prsta? Evo, dlaka. Ono što je dobro i što je jedna plemenita stvar, humor katarzira na jedan dobar način. Vi se posle humora ne osjećate loše. Makoliko on bio nekorektan, makoliko se on bavio nekim ružnim stvarima, na kraju krajeva zadatak humora ili podsmijeha je da se izvrgle ruglu nešto što je nepravda, što je ružnoća i sve. Ali kad to prođe, ta katarza koja se desi, vas očisti na lijep način. Niste zgađeni. Humor pročisti. Ali da li se može desiti da ostane jedan gorak ukus poslije nečega što šao? Može, i tekako. I to često, pošto i kolege moje i ja čitamo reakcije ljudi na društvenim mrežama, jako vodimo računa šta ljudi misle, uopšte nismo u fazonu, ne zanima nas mišljenje, i tekako nas zanima. Primećujemo jedan trend da ljudi kažu: obožavam 24 minuta, ali sve manje i manje se smejem. E sad, ja nisam siguran da li je to zato što smo mi sve manje i manje duhoviti ili što su teme koje obrađujemo sve više i više bolne. I onda je možda to jedan gorak smeh, ali mi ne umemo drugačije. To je naš način i naša emisija ne treba da preraste u neki vodvilj, u neko sprdanje radi sprdanja. Mi moramo da tretiramo ozbiljne, konkretne teme i konkretne ličnosti. Ja razumem zbog čega ljudi to kažu,
Ali ovaj, i žao mi je ako ostaje gorak utisak posle naše emisije, a jedan deo gledalaca to činjenica kaže, da. Da se više ne smeje emisija. To je i svrha, to kažu, to je u teoriji pozorišta, da svrha komedije jeste da ostane gorak ukus na nepcima. Zato što prilično su gorke okolnosti u kojima živimo, pa onda šta da radimo? Kakva država, takav i ukus posle emisije, posle čorbe. Nije ni ova čorba baš mnogo slatka, pravo da vam kažem. Probao sam. O da, i? Bljutava. Naravno što ukus ove gumene patkice. Pa ne bi preporučio patku. Uvijek kad pričam ovdje sa tvojim prethodnicima, to smo postavljali pitanje lošeg i dobrog scenarija po ovaj region. Da li možeš da sagledaš iz vizure tvoje lične privatne ili ako hoćeš tebe kao humoriste, ono, kako smo rekli na početku, nepostojećeg zanimanja, da napravimo jednu, dve kategorije razvoja situacije u regionu. Šta je loš scenarij, šta je dobar scenarij? Mislite u perspektivi? Pa, možemo mi krenemo sadašnje evaluacije, ali predugo će trajati. Pa ja, pa da možemo malo kao uvod. Ma ja ne verujem u loš scenario u smislu opet nekog otvaranja međunacionalnih žarišta sad, da se nešto posveđamo opet sa Hrvatima ili Bosancima ili nemam pojma nija s kim. Ja mislim da jedino što je ova izbjeglička kriza može da napravi neki pitchwise, eto to može, što je i bilo nedavno svađa između Srbije i Hrvatske zbog izbjeglica, ali čini mi se da nema više ni neke energije, nema toliko ni tog nekog nacionalnog naboja tih, ja se barem nadam, u stvari ne nadam se, činjenice, nema toliko tih ostrašćenih struja koje su... Ja se siguram. Pa ja želim da verujem da je tako, jer ne primećujem toliko energije, pa čak ni te neke, po mom mišljenju, zle energije. I ne verujem da je moguće opet neki ovi naši plemenski ratovi. Ali ne vidim ni neku mogućnost nekog velikog boljitka u dogledno vreme. Šta je znam? I ne samo ne govorimo o Srbiji, nego i o svim našim ovim republikicama. Svi su u istom sranju, da, malo globalnije, da. U sličnoj stagnaciji, da kažem, sve možda ovih Slovenaca gore koji nekako mirno, lepo žive, standard visok, ni Hrvatima baš ne cvetaju ruže. Ja mislim, najgori su Makedonci. Ja imam prijatelje neke u Makedoniji sa kojima se i dopisujem i kod njih je tek katastrofa. Mislim da je najgore u Makedoniji, pa onda u Bosni, pa onda je u Srbiji, pa u Crnoj Gori i pa u Sloveniji. A pa dobro. A u Crnoj Gori je bolje nego jer imate more. More vas vadi. Evo. Svedoci smo da, ja bih volio da vjerujem u to što ti pričaš, da nema te ostrašćenosti, ali da jača opet ta neka nacionalistički mrak, desnica, vidimo se dešava u Hrvatskoj, imamo i manitanje obraza i ovih, kako zove, 389 po Srbiji, znači da raste opet jedan nacionalni naboj. Ima 064-1389. Da. Pozovi me. Da. Ali ima i, to ste u pravu, ali ima jedna zanimljiva činjenica i ta desnica, sada se upeglava. Imate sindrom, recimo, koalicija DSS i Dveri. Oni nisu sad više toliko agresivni i kada se pomenu ovi gejovi i pederi, neće sad oni odmah kaže da treba ih zaklati. Ne, nego kao, pa vidjet ćemo, znate. Tako da, ja primećujem trend upeglavanja i te desnice u skladu sa europskim trendovima. Znate, pa premijer Srbije, gospodin Vučić, je blagovremeno se dao upeglati. Od jednog nacionaliste on je postao jedan veliki proevropljanin, jeli? I građanin sveta. Tako da ako se on mogao upeglati, ja mislim da mnogi političari u njemu vide način kako doći do vlasti. Tako da desnica se upeglava, makar površinski, ono što dolazi do nas. E sad, kakvi su njihovi pravi motivi, da li oni ostaju, oni zadrti, ubićemo, zaklaćemo, ko sa nama neće, vidjet ćemo ako dođu na vlast. Da, ali ne možemo da, ne bi bilo pošteno da ne pomenemo i levicu, koja stagnira i sve, ne možemo zaboraviti da je čovjek čije recepte pominješ ti tu, Vulin bio lider levice. Nikakav problem. Da. Pa može, pa eto, vidite li, Stevane, šta je politička jedna pragmatičnost? To su biznismeni. Uopšte nije problem da se jedan marksista, lenjinista, čegevarista
u datom trenutku prešaltuje u pravoslavca koji svako malo... Dobro, to su mi ovdje imali isto u našem gradu često, da. Jer ako to politika zahteva, uopšte nije problem. Nije problem od nacionaliste, od jednog čoveka koji je bio ministar, govorim sada o Vučiću, u vreme najvećeg medijskog mraka, o čoveku koji je imao divne živopisne izjave o 100 njihovih za jednog našeg, postane jedan veliki, veliki borac za ljudska prava, proevropljanin čovek koji će lično stati ako treba na čelo gej parade. Mislim da je to moguće. Ma kako da ne, ako Brisel to zahteva, jer kakve veze ideali i vizija i ideja imaju sa politikom? Ne, samo pragmatičnost, kako vetar duva, to je maksima svih naših političara. Dobro, to je pragmatski opravdano. Opravdano, zaista. Mi možemo da mislimo ovo ili ono o njima, i možemo da ih ismejavamo i to i radimo, zbog menjanja njihovih ideala, ali to je legitimno i legitimno je promeniti mišljenje, kao što je i satiričarima legitimno da zajebavaju onog ko je dojuče govorio jedno, a sad govori potpuno drugo. A da li misliš da satira, humor, mogu da promene svijet, da stvarno mogu da utiču da ti ljudi spoznaju svoje gluposti, greške, prevare, opsene, obmane i da kaže, stvarno sam grešio, ovi me mnogo zezaju, bit ću bolji. Pa ja ne mislim. Ne mislim da je to moguće. A kad se neko stalno sprda s tobom, onda dođe neko do glavi. Ma, jedina, ja mislim, njegova reakcija biće, ovaj se mnogo sprda sa mnom, zapušit ću mu usta. A ne, ovaj se mnogo sprda sa mnom, možda je u pravu. To je suviše utopistička ideja. Ja mislim da humor i satira možda mogu da promene percepciju realnosti kod konzumenata tih sadržaja, kod publike. Da možda njih malo edukujemo da razmišljaju svojom glavom. Ja sam kao onaj klinac koji dobije na poklon igračku, pa nije mu dovoljno da vidi kako ide taj autić, nego će vidjeti šta ima unutra. Možda ga rastvoriš. Rasklopim. A posle često ne znam ni da vratim. Ali mi, eto, to radimo, rasklapamo vesti, rasklapamo ono što dolazi do nas i gledamo šta ima unutra, šta je pozadina toga i pokušavamo da na zabavan način edukujemo ljude da ne treba da primaju stvari zdravo za gotovo, nego da razmisle svojom glavom šta i kome treba da veruju. I nemam nekih velikih pretenzija ni ideala da možemo da menjamo svest ljudi. Dovoljno mi je što se ljudima koji slično razmišljaju kao ja i moja ekipa sviđa naša emisija, što širimo krug prijatelja, poznanika, kreativnih ljudi, što upoznajemo ljude, što dolazimo na ovakva mesta i širimo taj ljud, taj krug slično mišljenika i ja savršeno lepo plivam ušuškano u krugu ljudi koji mi se sviđaju, kojima se ja sviđam. Meni ne treba većina. Šta će meni većina? Meni ne treba rejting i vlast jer nisam političar. Eto, to ti je moj stav. A to ne znači da jednog dana ne budeš predložen za direktora RTS-a, recimo. A, ne, neću moći, a morao bi da onda završim menadžment neki. Jer nemam ja diplomu, nemam. Ne bi mogao, ali može i to da se završi. Znam čoveka. Sa brzim diplomom. Inače, mi se kao imamo neke naše ove priredbe ovih dana po Srbiji, između ostalog se zalažemo kako rešiti problem korupcije, koji je veliki problem, pretpostavljam možda i ovdje, u Crnoj Gori. Rekao bih da i ovde. Ne sad ovde večeras. Mi bismo korupciju legalizovali. Dakle, da se tačno zna kad se kome šta daje, da se legalizuje korupcija u rekreativne svrhe, dakle u sportu, u zdravstvene svrhe, u zdravstvu, u parlamentarne svrhe, ovi preletači iz jedne stranke, da se zna šta dobiju preletom, a ne da se preleće na dođem ti. Tako da bi bila to jedna transparentna korupcija i da nema više plava koverta ispod stola, nego providna koverta i iznad stola na ruke. Tako da to je možda način kako rešiti problem korupcije legalizacijom. To je dobro, to je recept za Crnu Goru. Možda predložiti gospodinu Đukanoviću. Da, zašto ne? I, da. Da, možda krene kao... Ne kažem njemu, zašto? Zato što je on na vlasti, ništa ne impliciram. Možda kao legitiman predlog odavde da krene, da. Legalizacija korupcije. Možda da je to legalizovano blagovremeno, možda ni gospodin Marović sad ne bi... A dobro, sad. Svako je pametan naknadno, jeli? Jer postoji još neki način da za unapređenje tih kriminogenih stvari koje se mogu prevazići, a da se recimo da ovde mazne taj recept koji vi
Pa imamo jedan, ja ne znam kako vi je standard u Crnoj Gori, da li je dobar, da li je visoko, do jaja. Jako, visoko, da. Onda nemate tih problema. Mi imamo problem standarda. I jedna od najvažnijih tačaka našeg programa je kako popuniti rupe u budžetu. Prosto treba pogledati na šta godišnje najviše odlazi novca. U Srbiji 500 milijardi godišnje odlazi na penzije. 500 milijardi na penzije. Pa čujte, moja majka je penzionerka. I ona meni mesečno nikad ne da više od 1000 dinara džeparca. Stip se, matore. Čujte, ljudi od 70, 75 godina, ajde kažem, i 80 godina. Naravno da treba da ima svoj dinar, zaslužio je. Ali ovi stariji. Oni su se već, znate, naživeli. Šta njemu znači da li će još godinicu dve... Značajno bi se uštedelo ukoliko bi se penzije isplaćivale, ajde da kažemo, do 83. godine života, pa polako. Mislim, pazite, niko te stare ne tera, što reče jednom lepo patrijar srpski gospodin Irinej, neka žive, ali brate, o sopstvenom trošku. Naravno, tu se postavlja pitanje kako naše bake i deke sad obavestiti da neće više dobijati penziju. E pa tako što će se ministarstvo, socijalne ustanove, tribine ovog tipa, javne ličnosti angažovati da na jedan lep način angažuju te stare na odlazak, da ih malo nahuškaju i da vidimo, tačno, da vidimo srećne. Kako? Kojim sredstvima? Pa da kažu da će oni koji ostaju živeti lepše i malo luksuznije zbog njihove žrtve. Aha, i onda će penzioneri odlaziti srećni što su rasteretili budžet i nama koji ostajemo malkice olakšali život. A mi ih naravno nećemo zaboraviti čak ni posle 40 dana. Da, to je samaričan. Izvinjavam se penzionerima. Ovo je plan za Srbiju. Ovde mogu i do 85. nije problem. Jer ima još nešto tako efekta, očigledno to može funkcioniše, ima još neki od tih planova. Pa imamo raznih planova, čekajte da se setim. Mi bismo recimo omogućili deci da sama odlučuju jel hoće ili neće da idu u školu. I ako odluče da hoće, mi bismo roditelje blagovremeno upozorili u što se deca upuštaju. A ukoliko deca neće u školu, država bi deci obezbedila sva neophodna kladioničarska znanja, da zna da prepozna pravu od lažne dojave, zatim kurseve za ove sponzoruše i starlete sa kursevima na splavovima i separeima klubova, gde tačno mogu da vide koliko zaista vrede. Pa ko zna, evo mi danas u Srbiji, ja ne znam koliko vi znate, imamo neku Tijanu iPhone. Pa možda se među omladinkama u Srbiji krije neka nova jeca HTC M8. Ili Mica Samsung Galaxy koji već sedmica sad će da izaći, jel? Tako da, eto, to je plan za školstvo. Ima tu planova, da sad ne zamaram, jer to je vezano za Srbiju, ovde je potpuno druga priča. Šalim se, nije. Ne, postoje stvari koje se dodiruju. Sad im da je tendencija da se isto opredeljuju slobodno djeca u školama, da će ići na građansko vaspitanje ili veronauku. I veronauku, da tačno. Imate tu neke ideje. Pa nemamo za veronauku nikakvu ideju, mi bismo voleli da bude. I bi. Da. Pričajući o... Ne bih, izvinite, ne bih sad da popujem ovim ljudima, jer vidim tim pre što nema mnogo dece ovde, pa... Zato što popujem deca, to je... Ne, tu čak ima i ova ideja da deca sama odluče kad napune 18 godina da li će se krstiti ili neće se krstiti, da to je pitanje slobodne volje, a neka si mali pa ne znaš šta ti se dešava. Ma, mene nisu krstili nikad i evo šta na šta se napravio. ja bih volio još da znam, ja mislim i naša publika, nova serija emisija koja se sprema uprko svim silama koje ste prošli ovim da opstanete, šta su, ostajete pri istom konceptu i šta su, da li ostajete pri istom konceptu i šta su ono predmeti vaše pažnje u sledećoj emisiji?
Pa ostaje isti koncept i eto, nova sezona dugo očekivana kreće sledeće nedelje, dakle 19. marta. Dobili smo datum, što kaže ono, i da, hvala. Ukoliko na vrijeme predate materijal, da ne bude... Molim? Ukoliko na vrijeme predate materijal. Ukoliko na vrijeme, iako ne uđe voda u koaksijalni kabel. To je jednom čuvena pesnikinja Desanka Maksimović u jednoj pesmi rekla, kaže, emisija je lepa samo dok se čeka, dok od sebe samo nagovešta i da. I sad u Srbiji činjenica da ima emisija koje zaista jesu lepe samo dok se čekaju, to je dok ih ne vidiš, ali naša emisija nije od tih. Tako da ostaje ista ekipa, iste teme. Sad je specifična malo situacija jer je ova predizborna kampanja u Srbiji, ali čak i ne toliko jer moj utisak da je predizborna kampanja već godinama. Tako da ništa, obrađujemo udarne teme, imamo analitičare, goste. Možda na moje insistiranje da više malo pevam u emisiji, jer poznato je da izuzetno lepo imam slavujski glas. U čemu me sprečavaju moje kolege. Ali oni nemaju sluha, tako da... Kad smo kod tih emisija i u Fire on Republice, ko vam je bio najdraži i najoperativniji gost, a s kim ste imali najviše problema? Pa, bilo puno gostiju, eto, pomenuli smo Buksovce, sa njima smo napravili dve epizode, jer nije moglo da stane sve u jednu. I to je bilo super, ali zanimljivi su komentari, kad sam već u Crnoj Gori, da pomenem i to. To je jedna od najgledanijih emisija na YouTube-u, to sa Buksovcima. Ali su komentari zanimljivi od njihovih fanova, klinaca, čini mi se. Au, šta uradiš ovom voditelju? Pa nije znao koga je doveo. Pa ta potreba stalno da se bude navijački, znaš, tome stalno je to neki sindrom, znaš, Zvezda, Partizan, Srbija, Crna Gora. Zar ne može da se prihvati da sam ja i tekako dobro znao ko su Buksovci i da je svesno napravljena emisija tako da ja pokušavam da pitam ozbiljno, a oni su, rade svoju stvar. Jer da je drugačije, ne bi bilo smešno. I draga mi je emisija isto sa, sa onim Draganom Ristićem iz grupe Kal, on je ciganin. I tu smo lepo pričali o problemima Roma na jedan duhovit zebanski način, bez tabu tema, i to mi je jedan isto od najdražih emisija, gde smo kroz šalu uspeli da se dodirnemo i nekih bolnih tema, položaja Roma i tako dalje. A šta je bilo neprijatno? Šta je bilo neprijatno? Pa, bilo neprijatno, jedna emisija je počelo snimanje i gost se naljutio i rekao, ja, nije ovo za mene, i prekino snimanje. I nije se vratio? Ma nije se vratio, ne, rekao je zato što ta njegova umetnost, on je rekao, ali ja sam mu pre nego što sam ga zvao, ja sam mu rekao, pogledajte gospodine emisije da znate gde dolazite. I on je pogledao i rekao, jako ste duhoviti, super je, baš mi je drago, ću doći u vašu emisiju, super, super. I onda je došao i posle pola sata naših onih kretinskih skečeva, ja vidim, skečevi se emituju ovde i svi gledaju ovamo, a on gleda ovamo. Takva se neka atmosfera napravila i ja ga postavim neko pitanje i on zaćuti i kaže ovako, praštaj, ovo nije za mene. Ustade i ode. Ja zapanjen. Publika me gleda, ja nemam nikakvu reč šale da kažem. Eto, tako je neslavno završena jedna epizoda, a ja neću reći o kome je reč, zato što je glupo da pljujem čoveka koji nije tu. Da, nije mu se dopalo. Nije mu se dopalo, pošteno. Idemo dalje. Show must go on. A ja ću Zoranu Keseću da poželim mnogo novih sezona i da mu se zahvalim što je večeras bio sa nama, da ne slušamo samo viceve, samo što sebe, nego da otkrijemo dio njegove stvaralačke ličnosti i njegovih kreativnih napora. Hvala Zoranu Keseću i hvala vama. Hvala vama.